Poslanici, otvaram 43. sednicu Odbora za administrativno-budžetska i mandatno-imunitetska pitanja. Konstatujem da sednici prisustvuje 11 članova, odnosno zamenika članova odbora, tako da imamo kvorum za rad i za odlučivanje. Za današnju sednicu predložio sam samo jednu tačku dnevnog reda, to je razmatranje obaveštenja poslaničke grupe PUPS 3P o razlogu prestanka mandata narodnom poslaniku Đuru Periću. Molim vas da se izjasnite o predloženom dnevnom redu. Zaključujem glasanje. Za 11 glasova, 11, ukupno 11, konstatujem da je odbor jednoglasno prihvatio predloženi dnevni red. Pre prelaska na rad po tački dnevnog reda, predložem da usvojimo zapisnik sa 41. sednice odbora. Zapisnik vam je dostavljen, da li eventualno ima nekih primedbi? Ukoliko nema primedbi, stavljam zapisnik na glasanje. Zaključujem glasanje. Za 11 glasova, 11, ukupno 11, konstatujem da je odbor jednoglasno usvojio zapisnik sa 41. sednice. Prelazimo na rad po tački dnevnog reda, to je razmatranje obaveštenja poslaničke grupe PUPS 3P o razlogu prestanka mandata narodnom poslaniku Đuru Periću. Dopisom ove poslaničke grupe Narodna skupština je obaveštena da je narodni poslanik Đuro Perić preminuo 26. oktobra ove godine. Zakonom o izboru narodnih poslanika je kao jedan od razloga za prestanak mandata predviđeno i nastupanje smrti narodnog poslanika i onda je potrebno da Narodna skupština da Narodnoj skupštini uputimo izveštaj o nastupanju slučaja iz člana 88 stav 1 tačka 8 navedenog zakona s predlogom da Narodna skupština konstatuje prestanak mandata narodnom poslaniku Đuru Periću. Otvaram raspravu, da li se neko javlja za reč? Ukoliko se niko ne javlja za reč, zaključujem raspravu i predlažem da usvojimo i Narodnoj skupštini uputimo izveštaj sa predlogom da Narodna skupština konstatuje prestanak mandata narodnom poslaniku Đuru Periću, izabranom sa izborne liste Aleksandar Vučić za našu decu, kao i da u izveštaju odredimo predsednika odbora za ovlašćenog predstavnika na sednici Narodne skupštine. Molim vas da se izjasnite. Zaključujem glasanje. Za 11 glasova, 11, ukupno 11, konstatujem da smo jednoglasno usvojili predloženi izveštaj, budući da smo završili rad po ovoj jednoj tački dnevnog reda. Zahvaljujem se svim kolegama na učešću i radu. Sutra... Sutra u 15 časova, evo sad Melana podsjeća, imat ćemo novu sednicu. Biće predlog skupštinskog budžeta za sledeću godinu i izveštaj o rashodima koji podnosi generalni sekretar, tako da planirate sutra. I verovatno tačno. Novi poslanik, ako se RIK sastane. Znači sutra u 15. časova.